sticam okolnosti ove godine, to ja nastupam dva puta, prvo kao spoljni saradnik Big Benda, ove godine sam dosta sa njima svirao i da eto desilo se da nekako koncertnu sezonu zajedno radimo baš ovde na jazz festivalu i veliko mi zadovoljstvo zaista zbog toga. Druga, za mene ipak važnija stvar jeste to što posle nekoliko godina ponovo izlazim sa svojim autorskim projektom, ovog puta u pitanju nešto novo. Ranije sam imao jedan duvački kvintet, Panonija projekat, neki možda znaju od vas, a ovog puta sam odlučio da sarađujem sa Nenadom Gajinom, sjajnim gitaristom našim koji dugo žive već u Francuskoj, u Parizu, i gradi zaista svetsku karijeru. I došli smo na ideju da oformimo jedan sastav, naziva Solarity. Ja sam pozvao svog prijatelja dugogodišnjeg iz Amerike, Felipe Salesa, Brazilca, koji živi u Americi. Zajedno smo radili moj diplomski koncert pre 18 godina i ostali smo u kontaktu, tako da se sad ukazala prilika, opet zahvaljujući Kulturnom centru, da Felipe bude specijalni gost. On će svirati tenor i sopran saksofon, a Nenad Gajin dovodi iz Pariza Mohtara Sambu, marokansko-senegalskog porekla, koji je karijeru izgradio u Francuskoj, jednog od najboljih francuskih bubnjara world music i jazz scene. Zaista veliko ime. Tako da imamo dva internacionalna poznata svirača u sastavu, mogu reći slobodno tri, pošto Nenad Gajin svakako pripada samom kremu evropskog džeza kada je gitara u pitanju. I tu je moja malenkost koja brani boje Srbije. Izvešćemo program koji je nov, ja sam pisao tu muziku poslednjih nekoliko godina i eto, nadam se da će se svima dopasti. Imaćemo prilike da sviramo nakon toga i 18. u Beogradu u jednom klubu. Imaćemo dve probe i način na koji ćemo spremati materijal je nešto čemu ćemo i pričati na radionici sutra dan 18. Dakle, mi nastupamo 17. A 18. ćemo, mislim, negde u podne, da je zakazana radionica u Tremi, pričati o tome kako je taj koncert spremljen, jer u svetu džeza, ne znam koliko vam je poznato, ali jako često muzičari zaista nemaju puno vremena da rade na nekom projektu, posebno kada su iz različitih zemalja, kada dolaze sa različitih kontinenta. I često se dešava da vi dođete na koncert da čak nemate probu, meni se i to dešavalo, da samo dobijem materijal koji sam spremam i dođem na koncert i sviram, ili u pitanju jedna ili dve, tri probe, baš onako zgusnut termin. U ovom slučaju mi imamo sličnu neku situaciju, dakle imat ćemo dve probe i dva nastupa, muzika koja je skroz nova za njih, i pričat ćemo o tome kako se takve stvari, kako se takvi projekti spremaju, šta je potrebno da bi muzičari mogli da sarađuju na jednom takvom projektu, koji su to neki muzički činioci, teoretski činioci, praktični, produkcioni itd. Tako da, eto, mislim da će to biti interesantno za sve neke mlade muzičare da čuju o tome kako je jedan ovakav projekat nastao, i to je to. Eto, nadam se da ćemo se videti u velikom broju svih ovih dana festivala.